Dođi gore. Thank you.
jedan. Da kažemo jedan mali Tadija, visoki. Šta je kažeš promašivao katastrofu? Koliko dete bi dete bilo? Pa bilo. Ne znam. Jedna sekunda bi ovo. Ne, 4 bilo. Ako to sad oko 5, 7 ili ne? Ma sam ja ne. A ti nije... Ne, ne, ne. Thank you.
opak vod, da nije se pustiti. Sudijska je poslednja, znači nema ono veliki izbor, šta će sudi to je, ali ne vidim, ne možem to da vidim.